Dalila je rekla da je kući se desilo da je imala pečate na kosi. Tada si prokomentarisao da je to zato što je uradila isto što je u zadruzi. Znači li to da te Dalila varala i vani? Tiše, ljudi! Ne mogu ni da se setim toga. Kako ne možeš, ovde ste sedeli, ja vas slušao. Kada je ti tražila imena da nabrojiš, onda je čačkala te za nos i kažeš, hoćeš opet da mi krv ide kao kući kad je bilo. A ona kaže, kad sam ja imala pečat na glavi, a ti kažeš, pa zato što je bilo sve isto kao sad. A ne, to je bila sprdnja. Krv je bila iz nosa za neku situaciju iz Budve, ali to je inače bila smiješna situacija. A to što se tiče pečata, mi smo se ona nadovezala, samo nije imala pečata nikad kući. Dalila, je bilo slago nešto? Da, nisi slago ništa. On je prokomentarisao kad je rekao to za krv iz nosa, ja sam rekla na koju situaciju misliš, on je rekao lomila, ono, da. Ono kad si mi nešto tako slomila, udarila nos, ja sam rekla nemoj pričaš te gluposti, ali misliš ono kad sam ja imala pečate po glavi, da bi ja njemu vratila za to što je on meni rekao da je kao da sam ja kao njega navodno udarila ili nešto pa da mu je prokrvario nos. A to je bila u stvari situacija gdje sam ja njemu nešto uradila i onda je njemu prokrvario nos, ali bilo je glupost. Ali vidiš kako se to nije ni bitno. Uglavnom nisam imala, stvarno samo se dešavalo kad sam izašla iz treće sezone zadruge, da mi kosa ono slačila se, ali ne pečate. Okej, nisi ga varala napolju nikada? Ne, Milane, pa... Dobro, pitamo. Dene, ni ti ne sumniš da te varala? Nije. Oprovodili smo 24 časa zajedno. Dobro. Sljedeće pitanje za Dejana.